kakav ovde postoji problem? Postoji problem što ako vi prihvatite taj sistem vrednosti, da taj novac ima vrednost, i ako vi zavisite od tog novca, onda vi direktno zavisite od onoga ko štampa taj novac. Jer taj koji štampa novac, on može u trenutku da zavrne slavinu i da kaže nema novca. Da kaže kriza, propala banka. I šta ćemo onda? Vi ste zavisni od toga. Jer vidite, onaj koji posjeduje banku, evo na primjer da govorimo o Americi, pa ćemo posle taj isti model da vidimo kako funkcioniše u Evropi. Da bismo shvatili kako ljudi postaju robovi i kako ljudi biraju destrukciju i kako ljudi sami sebe oduzimaju život. Prihvatanje određenog sistema vrednosti. Znači, oni koji štampaju novac u Americi, to se zove, pazite kakvo je to ime, federalne rezerve. Sad kao to zvuči, kao to je državna institucija. Ne, to je 300 kompanija 300 firmi koje kontrolišu privatnika. Znači, ekipa se okupila i oni to kontrolišu. I oni štampaju novac. I oni sa svojim novcem mogu da kupe šta hoće, mogu da kupe najbolje ljude, mogu da kupe najbolji proizvod, mogu da ulažu šta oni hoće, da bi promovisali svoj sistem vrednosti. To se danas promoviše kao investicije. Kaže, ušle su investicije. To nisu nikakve investicije, nego ovi pumpaju novac i ljudi se zadužuju. I to je koncept koji se nudi u celom svetu, ali evo on je najpopularniji u Americi, da se vi zadužujete. Znači, vama se da novac, evo ti novac, pa ćeš da vratiš sa određenim kreditom. I onda oni vama nude da se vi neograničeno zadužujete. Ali se opet postaje neki limit da morate da imate neku mogućnost da ćete to da vraćate, ali to je samo onako vrlo, vrlo liberalno i labavo. Vi u Americi možete se zadužiti kako god hoćete. Onda kad ne možete to da vratite, onda vi reprogramirate dug. Što znači da dižete novi kredit s kojim ćete da vratite ovaj kredit, ovaj dug. Znači, uzimate novi dug da vratite ovaj dug. Amerika je danas zadužena 14.000 milijardi dolara. Pazite, 14.000 milijardi. Ali to njih ne interesuje, jednog Amerikanca to ne interesuje. On funkcioniše i on živi kao da će to večno traje. I on se zadužuje. Ali pazite, da biste vi mogli da se zadužite, da biste mogli da postanete rob banke, vi morate da budete deo sistema. Znači, morate da imate garanciju da radite u nekoj firmi koja je deo sistema, naravno. I sada vi radite u firmi, vi ste deo sistema i vi možete da se zadužujete. I šta je popularno u Americi, to imate i na internetu, možda ste gledali kad uzete na e-mail, kaže koliki je vaš kreditni skor. Koliki je vaš potencijal da se zadužite. Što možeš više da se zadužiš, to si veći čovek, veća si veličina. Jer ako možeš više da se zadužiš, onda možeš više da kupuješ. A u materijalističkom sistemu vrednosti se ceni ko ima velike kuće, automobile itd. itd. Što možeš više da se zadužiš? To je prava stvar. Ja imam veliki kreditni skor, mogu puno da se zadužim. I onda se ljudi puno zadužuju i postaju, je li tako, robovi tog sistema. I evo pogledajte kako je to bilo u Americi. U Americi su se oni zaduživali do određenog trenutka i onda samo objave, kaže, banka propala. I banka ne može više da to finansira. Banka neće da finansira gradnju kuća. A ljudi su navikli da imaju posao. I sad više nema novih ulaganja u izgradnju kuća, radnici gube posao. Znači, pazite dokad ima posla u takim državama. U takim državama ima posla za radnike. Dokle banke daju investicije da se nešto gradi, da se nešto zida, da se nešto pravi itd. itd. U jednom trenutku banke kaže nećemo više da ulažemo. A veliki broj ljudi se zaposlio. I oni misle da će imati posao zauvek. U jednom trenutku kaže nema novih investicija. Nema posla. I sad ljudi ne mogu da vraćaju dugove. Ne mogu da otplate kuću, ne mogu da otplate automobil. To važi za sve ljude koji rade za drugoga. Ovaj koncept ropstva ne važi samo za ljude koji
kuću u prirodi, koji imaju svoju proizvodnju hrane, koji su potpuno nezavisni od sistema. Za njih ovo ne važi. A koliko je takih? Ogromna većina ljudi živi u gradovima i potpuno je zavisno od sistema. Vi ako nemate hranu 3 dana u samousluzi, ako se hrana ne dovodi 3 dana u samoposlugu, više nema hrane u samoposluzi. A sve je deo tog sistema. I ljudi prihvatajući taj posao, kao imaš dobar posao, evo nudimo ti posao u firmi, dobra plata, samo da te povučemo iz prirode. Vi ste imali za vreme Brozove Jugoslavije da se masovno posticalo napuštanje sela. Svi u industriju, kažu. Tako se prave robovi. Zavisno od sistema. Evo vidite, imate stan, imate posao. I onda znate šta ljudi kažu? Ja sam odlično živeo za vreme Josipa Broza. Meni je Broz dao posao, stan i penziju. Pa to je trajalo jedan kratak vremenski period, ali zato mi danas grcamo što ste vi tako funkcionisali. Jer taj sistem, to je isto kao Jugoskandik banka i ona Dafina, znate. Ti koji su na početku uzeli neki novac, oni su dobro živeli. Mislim, dobro živeli. Ali taj sistem se urušava, taj sistem ne može da funkcioniše ako razumemo kako funkcioniše ekonomija. Država se zadužuje od privatnih bankara, a oni kontrolišu sve. I oni, pošto imaju novac, oni kupuju koga hoće. Oni kontrolišu medije, sve, i promovišu svoj sistem vrednosti. I od ljudi prave još veće i veće robove. Oni kontrolišu političare. Oni kontrolišu sistem obrazovanja. Oni kontrolišu zakone. Oni su zakonima uveli da vi morate svoju decu da vodite u njihove škole. Postoje mogućnosti da se to izbegne, ali ko je za to zainteresovan? Svi hoće da im se deca edukuju, da se obrazuju. I svi trče da se edukuju u tim školama. U stvari, oni tamo ništa ne nauče, oni samo postaju robovi. Jednog dana oni tamo ništa ne uče, nego samo mogu jednog dana da budu robovi u sistemu. Oni ne mogu da funkcionišu nezavisno od sistema. Koji čovek koji je završio savremene fakultete može da funkcioniše nezavisno od sistema? Koji? Završio poljoprivredni fakultet, on ne može u prirodi da funkcioniše sa tim znanjem koje nauči na poljoprivrednom fakultetu. To ne može. Znači, onaj ko kontroliše novac, on kontroliše ljudske umove. Onih koji ne razmišljaju o tome. I ljudi su prihvatili masovno taj koncept da budemo u sistemu. Jer sistem vam nudi, to je sigurnost. Radim za državu. Sigurna plata. Ali onaj ko razume kako to funkcioniše, kako sistem funkcioniše, on zna da u najgoroj situaciji su oni koji rade u državnim preduzećima. Zato što se navikavaju na taj veštački način života. Onaj ko nema posao u državnom preduzeću, on se bori, on se snalazi, on pronalazi neke načine i on razvija navike da preživi, da se snađe, da misli da će tako da traje večno. Uopšte ne razvija sisteme i mehanizme i ne stiče znanja kako jednog dana da funkcioniše kad izađe iz sistema. Kad sistem propadne. Jer on ne razmišlja, sistem neće propasti. Sećam se jednog mog prijatelja iz Hrvatske, on je Dalmatinac, ali je živio u Zagrebu i imao je biznis u Zagrebu, veliki, imao je kuću u Zagrebu. I 1975. godine on sve to prodaje i ide za Ameriku, vodi porodicu i napušta Hrvatsku. Sve prodaje, a ima uspešan biznis i stanove i kuće i tako. I on kaže, jeli što ti to prodaješ, šta ti bije, si poludeo? Pazite, 1975. A on kaže ovako, ljudi, ovde kad usko Tito bude umro, ovde će da bude klanica. I kaže, ja vatam maglu, ja odo. I ovi kao, daj, šta pričaš, kako Tito da umre? Pa on ne može da umre. On je maršal. On će večno da živi. On će večno da živi, on ne može da umre. On je besmrtan. Tako ljudi danas isto misle da je ovaj sistem večan, da ovaj sistem može da funkcioniše, kao što su verovali da je Tito večan, da je on besmrtan, da on ne može da umre. To je zabluda najstrašnija, molim vas. Ljudi misle, prošlo je Titovo vreme, pa ovo vreme je mnogo gore od Titovog. Mnogo gore, jer su manipulacije mnogo veće. Znači, vrlo je bitno da shvatimo taj sistem manipulacije preko banaka, preko novca koji nema pokriće. Znači, oni koji kontrolišu banke, oni kontrolišu sve. Oni mogu svakoga da kupe. Pogledajte lekare. Lekari su svi kupljeni. Kad Svetska zdravstvena organizacija kaže homoseksualizam nije bolest, oni svi kažu nije bolest.
Postoji svinjski grip epidemija, a ono, ljudi umreće milioni, nema nikakvog svinjskog gripa. Svi kažu svinjski grip, izginućemo. Kad oni kažu svi treba se vakcinišu, svi da se vakcinišu. Kad oni kažu čovjek je nastao od majmuna, svi to moraju da predaju u svojim školama. Ajde vidimo ko će to da se usudi da ne predaju u školama. Evo, znate, sa Ljiljanom Čolić, odmah je dobila, morala da podnese ostavku. Odmah su je najurili iz vlade. Znači, vi s ljudima možete manipulišete kako hoćete. Koji nemaju vaspitanje i obrazovanje. Ali ako vi imate jaku porodicu, gde vi vaše dete učite onome što je dobro, onda nikav sistem ne može da utiče na to. Ali kako vi da učite svoje dete šta je dobro kad vi po ceo dan ste na poslu? Kad morate da vraćate dugove? Vi nemate vremena da budete sa svojom decom. I onda vaše dete mora da vodite u ove njihove škole gde oni njima ispiraju mozgove. Ali mi ako imamo porodicu, oni nama ne mogu ništa, ako mi ulažemo u porodicu. Ali da vidimo koji će muškarac da se osposoblja za život u prirodi i rad u prirodi. Koji? I da stvara ambijent gde njegova supruga može da funkcioniše. I da obezbedi supruzi sve što je potrebno. I pomoćnice u kući i sve što treba. I zdrava mi je da ona može da se posveti deci. A da on radi ovaj grubi posao obezbeđivanja finansija i tako dalje, odnosno proizvodnje hrane i tako dalje i tako dalje. Ljudi se uče da budu u sistemu. Sad mislite da vi odete da se bavite životom u prirodi. Danas je najveća uvreda kad nekome kažete da je seljak. To je uvreda, čovjek živi u prirodi, kaže seljak. Gde god odete u svet, možete da imate novac, vi nemate taj novac gde da potrošite. To je beda da to ne može da se opiše. Evropska unija, Amerika, zapadni svet, to je dno dna. Tamo se ne živi, tamo se radi. Pitajte bilo kog gastarbajtera, da li se tamo živi. Neko ko je proveo određeno vreme, ne 3 dana, bio 5 dana turistički. Pitajte nekoga ko je tamo živeo 2 meseca, ko je radio tamo i živeo. Tamo se ne živi, tamo se radi od jutra do mraka. Ja koga god sam upoznao, ali koga god, svako, kada ovako razgovaram, on kaže, vidi, ovde se, ja sam živio u Americi, ja znam šta se tamo radi. I u zapadnoj Evropi. Znači, ljudi rade po ceo dan. Nema tu prijatelj, porodica, deca, to ne postoji. Za vikend ono što se malo vide. I to svi ono, svako sebi plaća piće ako negde izađu, ne idu nigde. Jer su svi u dugovima. To nije život, to je najteže ropstvo. Ali kao što se sve ono što je destruktivno danas reklamira kao nešto dobro, tako se i taj sistem vrednosti reklamira preko novca. Preko dolara, odnosno preko evra. I sada imate evro koji se širi, novac bez pokrića. I oni kontrolišu sve. Jedini način da čovjek izađe iz te priče, da ne bude rob sistema i da ne nastrada, jeste da ima svoje domaćinstvo i da bude nezavisno od sistema. To je jedini način, nema drugoga. Jer pazite, oni u svakom trenutku mogu da kažu pukla banka, nema posla. Evo, pogledajte kako funkcioniše država Srbija. Oni rasprodaju šta mogu i uzimaju kredite od bankara. A šta ako bankari jednog dana kažu nema više? Pogledajte šta je bilo u Grčkoj. Molim vas, Grčka je zadužena 300 milijardi evra. Zašto oni njima još nisu davali novca? Ne, nego su ih navukli da se zaduže, dobro da se zaduže i da se naviknu na takav način života i da samo zavrnu slavinu. Kaže, znate šta, davat ćemo, ali manje. Nisu im totalno ukinuli kredite, nego manje ćemo da damo. I odmah incidenti, nemiri. I šta sad oni mogu, ti radnici, koji ne znaju ništa da rade, nezavisno od sistema, šta mogu? Mogu izađu na ulici da pale vatru i da lupaju prozor i šta? Šta će da postignu? Šta? Hoće time nekog da prisile da se nešto promeni? Hoće dobiti da jedu zato što su zapalili zgradu ili ubili predsjednika vlade? Pa ti predsjednici vlade i ministri, to su samo pijuni ovih glavnih igrača. Koji isto su u istom loncu se kuvaju.